Turistička organizacija grada Zrenjanina u saradnji sa svojim partnerima i ove godine je u planu da realizuje kulturno leto u gradu. Prošle godine, uprkos situaciji koja je bila onaka kakva jeste, nešto smo i uspeli da uradimo. Za ovu godinu se sprema niz novih lepih stvari. Pa dobar dan, potpuno ste u pravu. Prošla godina je bila stvarno ovako, nije bila reprezentativna i bila je dosta teška, pogotovo za turizam i ugostiteljstvo, to svi znaju. Međutim, vidi se očigledno svetlo na kraju tunela, što bi rekli, i mi smo za ovu godinu spremili dosta toga. Nadam se da ćemo naš plan i program ispuniti za ovu godinu. Ako nam uslovi dozvoli, ako pandemija dozvoli, ide sve u dobrom pravcu, tako da ja mislim da će se i naši sugrađani i posetioci, svi koji dođu s nama zajedno družiti letos i da će biti ovde lepo u našem gradu. A puno toga smo planirali i započeli. Evo, mogu odmah da kažem da smo upravo za vikend završili festival cveća. Prvi put smo ga angažovali ove godine u gradu Zrenjaninu. Planiramo da bude sledeće godine ili možda na jesen još veći, još veći prostor da zauzme, jer zaista su Zrenjaninci sa oduševljenjem odreagovali na takav jedan festival. Probat ćemo da vidimo da ga ponovimo na jesen ili na proleće, ali u svakom slučaju je to jedna dobra priča, početna za, kažem, ovaj možda kraj pandemije. Zatim pripremamo, evo danas, grad Zrenjanin, pošto smo mi stalno sa gradom Zrenjaninom u komunikaciji, na kraju krajeva oni su naša podrška i oni su pokrovitelj svih ovih manifestacija. Danas se u gradu Zrenjaninu tu na trgu održava sajam sporta, jer vi znate da je Zrenjanin evropski grad sporta, tako da sajam sporta će biti i ovde, tu su i naši olimpijci, tu su medalje, tu su zvanice, tako da će svi koji dođu i oni koji budu gledali, posmatrali, moći da vide šta je Zrenjanin i koliko je Zrenjanin značajan i kad je sport u pitanju. Znači, sportski turizam je jedna grana koja je takođe jako bitna za nas, Zrenjanince. I kreće Banatska bajka od 14. juna do 22. avgusta. Tako je, celo leto nam je obojeno Banatskom bajkom. Kreće 14. juna ovde u Gradskoj bašti. Ovo je jedan predivan ambijent koji koristimo već 5 godina. Oživjeli smo ovaj ambijent i tu nam dolaze značajni gosti, tako da mi Banatsku bajku plasiramo svaki dan, 2,5 meseca, mogu slobodno da kažem. To su letnji meseci, pola juna, juli i avgust, obično do pred dane piva, tako da je kulturno leto zaokruženo sa Banatskom bajkom, jer Banatska bajka sa programima svakodnevnim, i programima koji kreću u večernjim satima zaokuplja pažnju i ovde bude svako veče preko 100 posetilaca, 100 i više posetilaca, tako da je naša gradska bašta obično živa i puna ljudi u ovim letnjim mesecima. Naravno, ne samo Banatska bajka, tu nam je Banatski karavan, ako smo već krenuli tim nekim putem, to je oživljavanje naših sela, jer mi puno dajemo na ruralni turizam. Krenuli smo puno u angažovanje tih seoskih ruralnih kapaciteta, to je jako bitno za sve one koji dolaze, koji vole, osim urbane, koji vole i ruralne sredine i taj ambijent, tako da ćemo mi ove godine pokušati da u nekim našim selima pokrenemo Banatski karavan. To smo već uradili 2019. u 7 sela, prošle godine smo isto to uradili u par navrata, međutim pandemija nas je onemogućila. Vidjet ćemo ove godine da uradimo isto u par sela. Šta to znači? To znači na seosku slavu, na seosku neku priču dodamo našu Banatsku bajku, naš program, našu scenu, naše umetnike, naše muzičare, tako da selo oživi taj dan, selo bude puno gostiju, mi dovedemo goste iz Zrenjanina, naše sugrađane koji uveličaju tu proslavu, tako da mogu da kažem da su te seoske manifestacije, odnosno taj popularno nazvan Banatski karavan, zaista dobio dobre karakteristike i mi idemo u tom pravcu oživljavanja sela na jedan poseban turistički način. Naravno, tu nam je, da ne zaboravim, ono što nam se dešava sada u neposrednoj blizini, to je jedan manifestacija koju pripremamo i za koju smo opredelili i sredstva zajedno sa gradom.
organizujemo drugi internacionalni banatski festival vina. Ove godine u Karađorđevom parku, prošle godine smo krenuli, malo nas je pandemija ove godine onemogućila da to uradimo u martu mesecu, međutim, evo, radit ćemo ga na otvorenom. Poslali smo pozive učesnicima, znači našim banatskim vinarima, vinarima iz Srbije, iz ostalog dela Vojvodine. Tako da mislim da ćemo imati popunjenost kapaciteta, zato što osim festivala vina, osim učesnika vinskog festivala, tu su i 21. po redu banatske vredne ruke koje će se održati na istoj bini istog dana 24. juna ove godine, tako da pozivam sve one koji mogu i koji žele da dođu, koji su pristalice ovakvih manifestacija, da dođu da se druže sa nama 24. juna i da dožive ukus banatskih vina i svih drugih vina i vinarija koji će prezentovati svoju umetnost, mogu slobodno da kažem, jer dobro vino je zaista umetnost na ovim prostorima. Tako da se nadam da ćemo i to sprovesti i to, naravno, da ne zaboravim svoje saradnike, to su pre svega Kulturni centar, IPA Media, pokrovitelj grad Zrenjanin, Taraški vinogradi, sportski objekti koji su nam izdali prostor, koji su nam zaista izašli u susret da prelep prostor u Karađorđevom parku, pored naše sportske hale, uveličamo i da ga obojimo za taj vinski dan. I imamo u najavi biciklističke i šetačke ture, što duž Begija, što u saradnji sa rezervatima prirode. Pa da, to je isto nešto novo što mi pokušavamo ove godine da uradimo, jer zaštićena područja su nešto što je zaista specifično za ovu regiju i mi pokušavamo da damo jedan pečat turistički kroz ta zaštićena područja. Dogovoreno je sa rezervatima prirode da napravimo neke šetačke i biciklističke ture kroz rezervate prirode. Evo, počet ćemo sa pešačkim turama, organizovat ćemo dakle šetnju kroz region pored Tise, imamo tu i šetačke ture u okolini po Zrenjaninu i okolini Zrenjanina, gde god postoje uređene staze, biciklističke ture, da vam ne spominjem koliko je biciklizam nama važan takođe za razvoj turizma. Taj bajk turizam je sve popularniji u Evropi i kod nas. Imamo veliki broj kilometara biciklističkih staza. Dakle, oni koji ne mogu da pešače, koji vole da se voze, mogu sve do rumunske granice uz tok Begija biciklom. Tako da možemo da napravimo jednu dobru turu, jednu dobru priču i u tom smislu. Naravno, ne mogu da ne spomenem i nautiku, zato što je nautika jako bitan segment u našoj turističkoj ponudi. Imamo izuzetnu saradnju sa vlasnikom turističkog brodića, imamo ugovor gde on profesionalno vozi naše goste. Brodić prima 25 ljudi u normalnim vremenskim uslovima, dakle kad nema pandemije. Svake subote su organizovane ture po Begiju, imamo ture u okolini do Carske bare, Kaštela, Titela, Sečnja, idemo prema Kleku, prema Novom Sadu. Sada se završava prevodnica u Kleku, tako da ćemo imati sa prevodnicom u Itebeju, imat ćemo jednu novu turističku ponudu, znači izuzetna stvar za razvoj turizma regiona uopšte je vožnje brodićem do Temišvara, malte ne. Tako da sve oni koji uživaju u nautici moći će da se druže sa nama i ovog leta. I naravno, manifestacija tradicionalna, najduža u Zrenjaninu, Dani piva. Pa naravno, evo, 35. dan je piva. Nadamo se posle svega ovoga što nas je zadesilo i posle prošlogodišnjeg samoobeležavanja Dana piva, da ćemo ove godine izvesno je i prirediti i napraviti organizaciju ovog našeg brand festivala, mogu slobodno da kažem, jer znate kako, kad na jedan festival za 7 dana dođe pola miliona ljudi, nije ni čudo što se takav festival našao na evropskoj mapi festivala tog tipa i mi smo ponosni, Zrenjaninci su ponosni na naše Dane piva, koji su stvarno jedan od prvih i najvećih festivala ovog tipa uopšte u regionu. Tako da se nadamo, uz sve mere koje su preduzete i koje nam pokazuju dobre neke rezultate
bar u nekom narednom periodu, da ćemo mi u organizacionom odboru pripremiti dane piva u nekom narednom periodu i da ćemo imati festival koji će biti tradicionalno u posljednjoj nedelji avgusta. Ne možemo za sada potvrdimo u kom formatu će biti, dakle koliko će dana trajati i kakav je koncept dana piva, ali u svakom slučaju to ćemo rešiti u narednih nekoliko dana, verovatno, tako da ćemo na zadovoljstvo svih onih koji prate ovu vrstu manifestacija, naše goste, turiste, naše sugrađane, imati, zaista mogu da najavim da ćemo imati dane piva ove godine i da ćemo prisustvovati još jednom lepom događaju. Kupališta? Naravno, tu su nam letnja sezona je pred nama, tu su nam naša kupališta, izletišta, naše Zrenjaninsko more, kako popularno Zrenjaninci zovu peskaru. Peskara je uređena izuzetno, prilazi su uređeni, parkinzi, sama plaža je uređena, prošle godine proširena, ima puno lepih restorana, kafića, zaista jedan izuzetan ugođaj za sve one koji dođu i koji vole, koji jednostavno nisu u situaciji da odu na more, koji mogu da dođu ovde, ne samo Zrenjaninci, nego koga god put nanese, da budu naši gosti, da dođu na peskaru. Imaće stvarno lep doživljaj celodnevni, preko celog leta, jer mogu da kažem da će se peskara biti otvorena ovih dana, tako da jun, juli, august i dobar deo septembra bit će lepih događaja i na peskari. Naravno, tu nam je i Tisa, neko ko ne voli jezero, voli reku, velika ponuda je naših kapaciteta, tako da naše izletište na Tisi će biti spremno za sve one koji vole talpu, vole reku, vole kupanje u, da kažem, u živoj vodi. Tako da nadam se da uz sve one koji, da kažem, se ne opredele da odu nigde dalje iz Zrenjanina, imamo zaista lepu turističku ponudu ove godine.